ako ćemo krenuti odmah od početka, po skidanju prethodnog useva, bilo je jako suvo leto i bila je jako teška obrada i priprema za setvu uljene repice. Sama setva još nismo imali u tom momentu dovoljno kiše da bi ujednačeno nicala, ali svakako smo posijali 6. septembra, pa su u jednom određenom vremenu došle kiše i repica je nikla. Posle je bila blaga zima, tako da smo imali borbu sa proleto sa insektima. Imali smo kasni mraziva, negde 4. 5. aprila imali smo mrazove od minus 5-6 stepeni, a repica je već bila u momentu cvatanja. I onda smo je morali spašavati dodatnim tretmanima, aminokiselinama. Bojali smo da će se to izmrsiti i da neće protirati, jer ona je takva smrznuta bila jednu nedelju dana. Nakrivila se, ali se posle izvukla. I evo, to je sad tu što jeste. Ovi insekti, to su pipe komušačice. One se na mahunu ubadaje mahunu i presecaju kanale, sišu sokove, sišu zrno i ta mahuna se suši i to do žetve pukne, osuši se i od ove mahune nema prinosa ništa. Hibrida Viron je novija genetika, genetika koja je u prodaji od novije genetike. Ono što ga ističe, za razliku od prethodnih hibrida, jeste što je hibrid N-Flex, poboljšano usvajanje azota. Šta to znači? To znači da ukoliko imamo stresne uslove, kao što je na primjer bilo prošle godine, da smo imali izuzetno sušno proleće, u takvim situacijama smo, čak i ako smo uradili prihranu, taj azot se nije dovoljno spustio i puno je teže usvajanje tog azota i u tim slučajevima hibridi koji imaju N-Flex puno bolje će usvojiti azot i dati će veći prinos od standardnih hibrida. Ono što bih spomenuo jeste da Ambasador ima izražen početni porast i ne preporučuje se da se radi u ekstra ranim rokovima setve, nego je preporuka da se radi u normalnom roku setve. Ukoliko se seja izuzetno rano, onda je svakako preporuka da se odmah radi regulator rasta. Isto tako i u proleće kreće intenzivno i hibrid je koji je trenutno u Limagrainu se smatra najrasprostranjenijim hibridom i ima najveću perspektivu za budućnost. LG Repica, čista petica. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.